Brezova, mesto gde se sada nalazimo. Iza mene se nalazi manastir Studenica, jedan od najbitnijih, najlepših i najznačajnijih manastira za srpsko čovečanstvo. Na ovim mestima su se dogodila mnoga čuda. Najveće pomirenje u istoriji se desilo baš ovde. I nismo mi bez razloga danas na ovom mestu. Ovde, nedaleko odavde, živi naš kandidat, kome je potrebna srodna duša. Ekipa provodadžije, kao i svaki put, stiže pravo na vašu adresu. Neću da dužim, već želim da uživate i vi i mi u ovoj lepoti, u ovoj raskoši i želim da vam sada prikažem našeg prvog kandidata. Dobrodošli. A zovem se Mirčata Đorić, imam 60 godina, u penziji sam neko i bavim se poljoprivrednom trenutom. Pa stočarstvo i sejem kukuruz, krompir i to. Pa razlog, gledao sam vas i otko znam, ima tu lepih žena, probao sam nešto ovako sam, ne ide. Rekao, ajde da probam i ovo. Pa da je normalna i to. Šta znači normalna žena? Pa normalna se lepo ponaša da je. Pa nije bitna da li je plava, da li je crna, smeđa, nije to. Da je onako moja visina i da nije puna, da je mršavija. Ženio sam se, bio sam 22 godine u braku, imam tri ćerke, rastavio sam sa suprugom i to je to. Znači ovce sam prodao, još ove godine se bavim steve, imam kuću znači u Kraljevo, idem dole. Nije mi nužda da radim više i to je to. Znači tražite ženu za kuću? Pa da. Za kuću i za izlazak nije nikakvi problem, nije. Išli, a volite da izlazite? Volim. Šta volite? Pa volim kafane i sve što vole ljudi ovde. Kakvi ste vi kao partner u vezi? Super sam ovde. Šta znači to? Pa ne varam i to ovde, ne radim ništa i to je to. Možda sam ljubomoran, romantičan tu i tamo. Ja mislim da jesam. Ja. Kada biste nešto mogli da promenite kod sebe, šta bi to bilo? Pa zasad ne bi menio ništa, stvarno ja imam dobre osobine i sve. A izvojite mi jednu vašu najbolju osobinu. Pa ne znam, što da pitate ljude, ja mislim da sam dobar čovek u svakim pogledima. Evo nas, stigli smo u selo, posjetili smo manastir, prelep je, i ja verujem da žena koja bude došla imaće tu privilegiju. Doće valjda. Često odlazi na tako divno mesto. Obećale? Pa ja jesam obećala. Ali te nema, kasniš mačko. Ali me nema mačko, pa moram ja da idem malo u manastir, da se uzdižem duhovno. Dobro, on ti došla mene. Bolje našla. E, ja ću ovako ovde među petunije, evo ga tu i jedan skakavac. I domaćine. Pa tu smo. Pa tu smo. I se stigli, a dalje mlada stigla, ja ne znam. Teško. Teško? Teško, jedva sam se ja popela ovde gore. Jedva sam se ja popela. Neka nežna, bati. Ovde priroda bole i lava. Pa da. Nisam skoro bila u lepšem kraju i manastir je tu blizu. Da. Znači, svaka koja ovde bude došla, stvarno će uživati. Baka mi je rekla mora malo da pomogne, bar da skuva. Aj, dobro, malo. Kaže, bar da skuva, ostalo vi sve radite. I unuke kad dođu, one isto. Da. Pa dobro. Je li to malo trema? Pa nije, vati ko znam. A? Malo jeste? Pa nije. Nije. Sad, jedina stvar, ne mogu da idem sama po nju. Pa ništa, idemo zajedno. Morat ćemo zajedno jer nam treba džip. Da. E, smo spremni? Spremni. Ajmo. Krećemo. Vi ovuda, da se ja izvučem. Da, ajde, izvoli. E, hvala lepo. E, ja. Tako. E sad, ovo je, nema dalje. Krećemo po nju i to je dobre, to. Dobre, nema. Ja dva puta ovde da se penjem ne mogu. Pa, mogla bi da probaš. Mogla bih da probam. Nije mi problem, za takvog kandidata mi stvarno nije problem.
Znači, pobegla nije? Evo je, čeka. I da čujem, ovako sad, prošli smo pored nje. Da. Da odgovara, produžavamo napred ili? Pa mora se okrenemo. A da se okrenemo, nećemo bežemo? Nećemo, kako bežanje, ima bežanja, tu smo, šta smo. Ajde da se okrenemo pa da je pokupimo. Važi. Dobar dan, dobro došla. Dobar dan, ja sam Snežana, bolje vas našla. Ja sam Mirčeta. Morao sam da se idem po tebe, pošto je loš put, da se ne polomiš dok dođeš. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Jeste dobro. Ja sam Snežana. Došla sam da se upoznam sa vašim sinom. A. Idemo dole. Ajde, izvolite u kuću. Idemo. Pomeri se, ide dole. Idemo. Kafu pa ćemo da vidimo. Što imate lepo cveće. Pa dobro, izvolite. Hvala. Bako, ja znam da ćete vi o sinu reći sve najlepše. I to negde normalno, tako? Da. Ali ajde vi sad meni kažite kakav je on kao momak. To jest, više nije momak, on je deka. Pa da. Vi ste prava baka. Pa da. Kakav je on čovek? Dobar. Jel radi on nešto? Kaže, prodao je ovce, ili neće da radi? Pa ne može. A kažite mi, šta će Snajka imati ovde od zaduženja? Jel ima ovde nešto puno da se radi? Šta bi ona ovde mogla? Mogla bi da spremi, da jedemo i da bide u kući tu, onak, i da ide s njim, da nije sam. A kakva vama pomoć treba? Jel vam treba neka pomoć? Da pere veš, da pegla, da usisava ili samo da kuva? Sve on to radi, dođu mi unuke, te to srede. Uh-huh. Imam i unuka i unuku. Jel vam se on poverava? Jel mamin sin? Jok, jok. Ništa? Hvala vam, bako, što ste mi rekli koju reč o sinu. Dobro, dobro. Hvala vama kad ste došli. Aha. Uvek, uvek. A vi da mi poživite još dugo. Dobro. E, dogovoreno? Dobro. Tako, bako. Jeste vi rođeni ovde? Da. I živeo sam dosta tu. Imam kuću u Kraljevu dole, ali sam živeo pretežno ovde. A šta je sad tamo, ili idete u Kraljevo? Pa idem, samo državam kuću. Tu sam išla deca, naprijed sam kuću išla su deca, dok su završile školu i posle jedno vreme stanova. I koliko dece imate? Tri ćerke. A, pa lepo. A šta sad više ne žive tamo? Pa dve su se udale, jedna je u Crnoj Gori trenutno i sad nameravam ja da putujem dole. A, i nemate nikoga tamo u toj kući? Pa, mogu sad na stanarima, ali nije to. A, pa dobro, pa jeste oni tu u propasti. Pa da, to je to. Jeste za neko posluženje? Pa jesam, možeš. Voda, slatko, sok, kafa. E, pa ja bi slatko, zato što to nisam odavno, jel? Dobro, evo, odmah ćemo da poslužimo. E, hvala. Domaće slatko? Da, evo, izvolite. Ko je pravio? Pa, ćerke su to pravile. A, dobro, hvala. Stvarno nisam odavno, davno jela slatko. Baš je lepo. Čime se bavite? Pa ja sam završila biologiju, zato što volim prirodu, volim biljke, životinje i meni je ovo baš lepo ovako. Sad kad sam došla, stvarno mi divno izgleda. Onako godim i baš, jer sam biologiju studirala zbog toga, a inače radim u privatnoj školi jedno i tako. Aha, pa dobro. A čime se vi bavite? Pa ja sam trenutno u penziji nekoj 50% do punjenja godine starosti i bavim se ovdje poljoprivredom. A, poljoprivredom, a šta imate sve? Pa imao sam ovce, imao sam krave, imao sam 5 krava, to sam prodao, pa sam imao ovce do pre 2 mjeseca. Jel mogu da promenim mjesto, ja se denem tamo malo zbog posluženja, mušao mi je ovdje, nikakvi problem nije. Može, nije nikakav problem, stvarno. Radite znači u privatnoj školi? Da. Jeste se udavali? Nisam se odavljala, zato sam se prijavila za provodađe. A to da ste čekali to vreme? Pa, eto. Nikad nije kasno? Nikad nije kasno, tačno. Vi ste se koliko puta, jednom ženili? Jedno. Pa dobro, sad hoćete ponovo? Pa, idu godine neke i teško je sam da živi čovjek. Dobro, naravno, čovjek ima neke veze, nije, ako se nije udavala žena ili muškarac ženio, ne znači da nije bio u vezi sa nekim, ali dobro, misli što se tiče onog zvaničnog braka, ja nisam. Pa sam rešila da malo vidim kako to izgleda. A, ko vreme. Imate stan ili privatno stan? Stan, da. Roditelji živi? Mama je živa, da.
Lepo. Ajde, izvolite, dobrodošli. E, kao i živeli, jeste da nije alkohol, ne glesi. Može alkohol koji... Ako... Ne. Pa, pošto planirate da se ženite, kakvi su vam planovi za budućnost? Šta ćete da radite? Hoćete ovde da živite? Hoćete u Kraljevu? Hoćete kod žene, možda? Ne, žena je. Žena je otišla svojim putom. I... Ne mislim kod vaše žene, nego kod buduće žene. Da. Dobro, sad smo otišli. Da. Sve je moguće, nikakvi problema. Znači, mogu i kod žene, a imam kuću u Kraljevu, znači... Potpuno ste otvoreni, kako se dogovori? Ne, mislim, mesto me ne drži, mogu se prilagodim prema svakom mestu. Nisam vezan za ovo mesto. Ali sad živite ovde, samo? Trenutno ovde. I kako je ovde preko zime? Pa... Sad je lepo, baš je lepo, ali pretpostavljam da preko zime... Sad padnu veliki snegovi, čistimo mi to, idemo, na primjer, ko ima terenska ova vozila, nije problem. Jeste, možete da proći. Nabavi se malo i u jesen, više hrane imaš i jedino se ne tera kod lekara ili neke hitne stvari što mora završiti. Inače uživate preko zime ovde? Prezimit ćemo još zimu ovde pa ćemo vidjeti na proleći šta će bude. Kad se oženite? Pa da, ako se oženite, bolje jeste. Pa jeste. Onda u dvoje do odmah druga priča. Naravno. Pa da. Baš mi se dopao. Ja njega ne poznajem zaista, ali ovaj prvi kontakt mi je jako je prijatan. Kod žena je normalna, nije dopala mi se što da ne. Moglo bi se živi možda sa njom. Deluje mi iskreno, pošteno, radno. Eto, to je prvi utisak. Ako bi ja došla ovde kod vas da živim, odnosno da se udam za vas, šta očekujete vi od mene? Pa ništa, malo po kući i na se opere veš da se spremi si jede. Drugo, vani radim ja. Imate mašinu za pranje veš? I da se skuva nešto? Pa da, ako umete da kuvate, ali naučili biste. Da, dobro, sve si. Daleko je ovde grad, ne može da se kupi. Naravno, mora i hleb da se mesi. Pa, da. Ali ja znam da mesim hleb, nećete verovati. Za mene je domaći hleb lepši nego ovaj kupon. Da. Moje sad da priču neke stvari. Bila sam u prilici da pravim hleb da mesim, tako da znam. Dobre, to je to. A ovo drugo je baš što bi ja radio, ne radim sad mnogo to. Ne vidim neku perspektivu više o toj poljoprivredi. To je stvarno pala neke niske grane. I ne mogu da postignem sam pravog rada. Pa dobro, vi posjedite i gajite ono što... Imam ja mašine, dosta to, ali treba to raditi, povijem suncu izdržati da radite, da se izradim. Pa jeste. Ali vi posjedite ono za vaše potrebe kućno, tako? Ne morate i da na pijacu. Samo za svoju proizvodnju i da vršam. Koje voće imate? Pa ima jabuke, šljive i to i sadim krompir, pasulj i te stvari. Luk, papriku, paradajz, da. Jel više me košta da odem do Studenice da kupim 2 kila paradajca, više me košta gorivo nego da ga tu. I šta doko sam, imam zemlju i što da ne odradim to. Da, da. Pa dobro. A šta ste rekli, imate piliće i... Ne, imam. Imao sam 30 ovaca, to sam prodao pre 2 meseca. Ostale su 2 zbog majke tu i jedna je se noća su jagnjila baš. Ja, baš lepo. A neka, jedna je pre 15 dana. A smemo da vidimo to jagnje? Može, što da ne vidimo. Pa mislim, malo je, ali možeš. Pa ne, pošlim tu, ona ide s majkom. E, pa dobro. Ajmo, popijem sok i može da krenem. Baš. Ajde. Evo, to su te 2 ovce, ova je se jutro sojanjela, ova je prethodna. Ovo malo, je li tako? Ajde, ja probam da ga uhvatimo. Ajde. Ko želiš da ga pomiluješ? Opa, evo ga. Bebice, Mario, kako si mi slatka. Da li ste nekad bili u prilici da vidite životinje, da radite sa njim? Kako da ne, ja volim životinje i... Da bi mogli da radite sa njim? Pa mogli bi, ali ne znam da muzem. Pa dobro, sve niko ne zna. To ne znam. Sve se nauči, niko se nauči. Probala, ali nisam naučila. Možda mi nisu pokazali kako treba, ko zna. Ako mi pokaže neko ko zna dobro, onda ću naučiti.
A kad stiže kupina ovde kod vas? Pa stiže negde krajem avgusta. A, pa da. To je kasnije. Da. Kolika je nadmorska visina ovde kod vas? Ovde je oko 800 metara. A, pa to je taman fino da može da uspeva svašta. Pa uspeva svašta. Šta je ovo ovde žuto? To ti je priključak za motokultivator, zove se freza, to usitnjava zemlju i ide između redova, frezira se da bi se manje kopalo, kopa se samo oko struka, ako ima neka trava. A inače ovde se kopa, to ne može tu. Nismo doneli motiku, mogli se probati malo kako se kopa. Pa da probam, ali nekako... Pa dobro, ajde, ne ide motika, ja pogledam da nema neka travka da se makne. Ajde, da ja ne padnem. Da kako se tisna, daj ruku. Ajde, nekao ja ću da se uhvatim ovako. Da. Da ja ne padnem tu među ovaj pasulj. Ko će da čupa ovu veliku, ti ili ja? Probaj, da li imaš čupaš travu bar? Neću da čupam, probaj, ja sam biolog. Ne. Uvuci. A, šta, tu, ovo? To se miče, uvati dole, slobodno. Slobodno, i šta sad? Uvuci. Evo ima ovde dve, tri. Da si isčupa. Aha. Da, ovo je. Dobro, evo. Malo je suva zemlja. Pa suva, pa se zakida, evo. Pa zakida se, evo meni. Evo. Dobro, to je. Koren ostao. Bolje mu je da se zakine nego da raste. Jel tako? Da. Pa dobro. Jel to je skoro rađeno, kopano, zato nema trave. Kopano... Malo je suva zemlja. Juče. Pa, bila je skoro kiša, ali je bilo mnogo dana, pa je to upilo sve. Utuklo dole, pa zato je tvrdo. A imate nešto da zalivate, reku, trevo ili koristite? Imam trevo. Zalivao sam kukuruz i bila je velika suša. A baš je lep kukuruz. Pa da, krenuo je malo i samo koga nevremena ubijete. Pa sad. Da, i to je to. Pa nije ograđeno ništa, to mi se sviđa što nije ograđeno. Ne, ne dolaze životinje. Nema stoke, nema životinje. I to je to. Znači, ne prska se to nekim... Sve je neprskano. Dobre, sve prirodna hrana i to je sve. Organska. A čime džubrite to? Pa imam stajsko džubre na koja gomila. E, da, videla sam. Koja gomila ima ta. Ovčije džubre. Htela sam da vas pitam da mi date malo za cveće. Nikakav problem nije. Da. Ton u tonu, nikakav problem. Ovčije džubre najbolje za cveće. A, da. Jel možete vi meni da kažete kakav je komšija? Pa komšija je dobar. Pošten, radan i sve. Što se tiče toga. Jel dovodi on neke žene ovde? Vi morate to da vidite pa komšija. Jel dovodi neke žene ovde? Ne, to se ne. Selo je selo, radi, pošteno sve. Jel nam ova žena odgovara za selo? Ona odgovara, ali da Bog da će da dođe, da živi ovde. A čuo sam da i vi tražite ženu? Pa ako ja bi našao nešto normalno i da voli da živi na selu, ja bi se ženio, a nešto što ne odgovara i neće da živi, da dođe 2-3 dana pa da pobegne, to mi ne treba, ne dolazi uopće. Mhm, dobro, dobro. Ali teško je to da se nađe da nešto... A kakav je život na selu? Pa dobar je život, ko je stvorio, stvorio, a sad ga lako ne stvori. Dobar je život. Ali istina se gasi ovo selo? Pa istina, vidite i sami. Kuća ima dobri, sve badava. Ja ću zbog vas ovde opet da se vratim, da znate. Pa i trebala bi. Evo. Da ne pomogneš. Dajem ruku, pomoći ću. Imaćeš čas neku od nas, ako uspi, ako ne uspi, izvini. Dobro, ali dolazim zbog vas 100%. Svaka tebe čas i ovim ljudima. Vi ste gostoprimljivi i onako razumete šta je selo, šta nije. Šta je grad. Tako je. Vama svaka čas. Živelo selo i da se ljudi vrate na selo. Daj Bože što ti kažeš. Čekaj, prođe i ovaj dan, lepo nam je bilo. Jeste. Utiske samo razvedemo. Kak imaš ti utiske o meni? Bilo ostavaj. Pa ja sad ne mogu da ostanem, ali što da ne, razmislit ću. Razmislit ću, meni se sviđa ovde, ja volim planinu. Sviđa ti se planina, ja? Pa dobro, ali... Ne, ali šta vrede mi se neko sviđa ako je onako mi se ne sviđa to mesto pa ne želim da ostanem. Pa dobro. I to je bitno. Važno da ti se... Ti si simpatičan čovek i baš si baš... Sviđa čovek pa je priroda, možda se promeni. Jako, pa dobro, ja ne možeš ti da upoznaš čoveka dok... Pa da, iz više puta. Ne počeš da jedeš sa njim i već da živiš i tako. Ali, meni je bilo lepo danas ovde. Eto, ako je, mislim da je to dovoljno. Ajde, znači čućemo se, razmenit ćemo telefone. Možda dođeš i zađemo negde na ručak, na piće. Kako da ne, pa može. Mogu ja do Beograda dođem ili zađemo tamo kod tebe, nikakvi problem nije. Pa naravno, dolazite u Beograd. Da, svake za priče. Dolazite u Kraljevo, Kraljevo nije daleko od Beograda. Pa da, dobro, u Beogradu nisam bio dugo godina, pa sam bio pre godinu, dve sam bio. I kako izgledalo? Za mene, bate, mravinjak. A, pa jeste. A najpre je bilo druga priča. Jeste. Ovde je mir stvarno lepo, stvarno. Malo je problem, put.
Ali sve će se srede, evo radi se asfalt, ove godine opet se radi 200 metara, ovo je najgori deo. Pa su krenuli da radim? Pa videli ste novi asfalt, urađeno je 5 km. A, to je ono dobro. Da, da, ono novo do našeg skretanja, sad da, ono da, radi da, opština k nama ovamo. Džabe je asfalt sad. Ali kad... vi imate terenca ovog i pa, ima, vama je da, sve jedno dalje asfalt ili je? Pa jeste, lomi se auto malo. Nije to to, buše se gume. Buše se gume? Pa da, opute. Ima tu mnogo ročka, mnogo toga i nekad se propere malo, malo. Pa da. Nekad se namesti za dva dana propušiš tri put. Stvarno? Pa da. Još malo koja je lošija guma spoljna, onda ti nema, to je to. Aha, pa da. A sve se to izdrži, znaš. Leti je stvarno lepo, malo su surove zime, padnu veliki snegovi. Je li mnogo hladno zimi? Pa nije hladno, nego mora čistimo puteve, padne tu nekad metar snega da padne. Pa onda moramo traktore raonike i da se pročisti, jel ne može. Dobro, mada ovo moj auto može gaziti pola metra ladno. Može, jel? Da, ali ovi manji, pa moraju staviti lanac. I ja bez redukcije prolazim. Pa da. Kažem, meni je bilo stvarno pa da. Prijatno danas. Prijatan dan. Pa i meni isto tako. Medo, pravi frku bre. Medo? Na voditeljku bre. Meda, reži na mene ceo dan. Pa nema, ti si mu interesantna, mi nismo. Nisi na nas je se navikao, navikao se dobro, na tebe. Dobro, Medo. Sad kad skoči, kad me pojede. I šta će vam posle? Ko da dovede? Pa eto, Meda. Komšija će ostane bez mlade. Pa eto, Meda. Napravimo karambol. Meda će da bude kriv za sve. Dobre, za sve. Medo. Medo. Jesmo ti smetali danas? Jesmo te prepali? Ne, slobodno gazi. Neću, ali želim da vas pitam kako ste proveli današnji dan. Evo sad sam baš rekla. Sad smo razgovarali. Prosti malo do njega da sednem i ja dok mi Meda ne pojede. Bože, pa Meda nešto nije raspoložen. Kad sam ja u pitanju nije. Na vas je naviku, ali na mene? Pa ne znam. Naviće na tebi. Izgleda da vas je on prihvatio kao domaćicu ovde. Da. Pa ne znam da ga pitamo. Meda, me prihvataš? Jel? Evo rekao da. Ode Meda. A video drugari. Meda je u transu. Dobro, vraća se. Medo, Meda hoće. Medo, da ostanem ja ovde, kaži. Pa ne bi bilo loše. Kaži. Evo, ako spusti glavu, ostajete. Medo. Ovo je uradio. To je to. Dobro. Uzdahnuo je. Dobro, Medo. Kako vam se dopada priroda? Ja, evo sad sam rekla. Kao biologu. Divno, stvarno divno. Dopada mi se. Jeste. Kako se vama dopada mlada? Pa dobro, lepa je. Hvala. Evo, Meda spustio glavu, to je to. Meda spustio glavu. Dakle, ostajete, Meda je zaronio i jedino što je meni sad preostalo je da vam dodelim od našeg generalnog sponzora Medele slatki paket, izvolite. Hvala. To vam je onako da se zasladite nakon današnjeg dana, verujem da vam je pao šećer od ove jurnjeve. Nikad a i sad polako ove sunce zalazi, vreme je da se zaliva kultura po bašni. Tamo će vam radna snaga još jedno dobro doći. Možem. Eto, ja se sad radim da čujem vaše utiske. Ostavljam vas da se pozdravite škoj trenutak. Čekaj, imam po čokoladu da je sad. Je... Možete sad. Baš nisu, sad možete. Nisu neke velike, ali to se zadesilo. To da se ne bojimo. E, dobro, tamo dok mi je otišao mladoženje, hoću da čujem kako vam se on dopao. Pa stvarno mi se dopao, vrlo je prijatan čovek i lepo smo se ispričali, bilo mi je stvarno prijatno u društvu sa njim, nije mi jeste da se ne poznajemo i da to bude veliki problem kad prvi put upoznate nekoga, ne znate ni o čemu da pričate, ali eto mi smo našli zajedničke teme. Divno. Bilo je lepo. Evo, stižu i čokolade. Evo pa jednu čokoladu, nisu velike. Ali... Evo, ja ću vas poljubiti. Hvala vam, hvala od srca. Hvala. Ovo je ono lepši deo emisije kada dobiješ tu kiše. Imam jednu veću, ona glupo je da dam jednu veću, jedno. Pa jeste, zato što mene više volite, to je normalno, prosto, da. A mlada drži liniju, tako da. Dosta, mlada. Ajde, pozdravite se. I ajde, radujem se da čujem utiske. Ajde, doviđenja, pa se čujemo, vidimo se. Današnji dan sam provela jako lepo. Pa super dan je bio, stvarno lepo sam se proveo s vama i sa svojom gospođom i to je to bilo stvarno predivno. Naravno, očekujemo i drugim, ne mogu da kažem
da li ću se opredeliti za njega ili neću, ali mi je bilo jako prijatno. Pa bili smo malo tu, malo bašta, malo smo vidjeli ovce i malo prirode i to je to. Da li bi se ona snašla na vašem terenu? Pa što da ne. Ona sama kaže da je odgovara prirode i to. Da, da, mogli bi da se snađem u tim poslovima bez problema. Samo još treba da razmislim. I da se odlučim za kog ću kandidata. Hoćete li ostati u kontaktu sa ovim? Da, da, hoću, ostaću u kontaktu. Ja ću ostati u kontaktu, a ona kaže da sam stavio dobar utisak, da li jesam ili nisam, vidjet ćemo kasnije. Rezultate, ako se ova gospođa ne odluči za mene, ostavit ću broj telefona za druge devojke, žene. Broj telefona je 060 40 23 056. Pozdrav za sve i poljubac. Medo, uživaš. Moram da ti vodim mladu za sad. A možda se i vrati, ne znam, nisam čula odluku. Sve što je lepo ima svoj kraj. Vodim vas kod drugog kandidata jer treba i njega da upoznamo, kao što mora i ona da ga upozna i da bi donela odluku sa kojim od njih dvojice bi nastavila svoj život. Zato vas ja sada vodim na drugu lokaciju, a gde? Saznaćete uskoro. Evo, danas smo stigli do mesta koje se zove Lloret de Mar. Šalim se, nismo u Španiji, nalazimo se u Srbiji, a mesto se zove Lloret ili Lloret. Nisam baš najsigurnija kako se izgovara. Nalazimo se nadomak Požege, kao što vidite. Ovo je jedno brdo, planina u pitanju i tu nas očekuje naš drugi kandidat. Svako od nas ima pravo na ljubav i na sreću, a on je dokaz za to. O čemu se radi, saznaćete nakon njegovog predstavljanja. Počinju prvodadžije iz Lloreta. Zovem se Radojko Kršljak, 71. godište sam. Pa prijavio sam se za ovu emisiju iz razloga da što moram da se ženim. Pa žena mi je najviše potrebna zbog mene, zbog radi braka i tako. Pa nemam zahteve nikakve. Da je normalna, što poštena i to drugo, nemam nikakvih zahteva. Treba tu što možemo da gledamo od životinja, može, što ne može, ništa malo bašte i to. I da mi bide pri ruci tu stalno. O tome se brine majka, ja izađem tu malo oslušam ih i to. A da li ste se nekada ženili? Ne. Da li očekujete da ona bude danas prema vama pažljiva? Pa očekujem to da razgovara sa mnom normalno i da bude pažljiva i tako. E, da se stvarno dođe do vas, mora da se baš pešači i penješ se i tamo na putu i ovde kod vas. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Tara. Radojko. Jeste dobro, Radojko? Da. Eto, je li ima vrućine kod vas? Ne. Ne, ali ne. Upeklo ovo dobro. Upeklo, upeklo. Upeklo, upeklo. Vidim da vam pčele prave društvo ovde. Da. E sad, ovako. Šta je bio glavni razlog da se prijavite za emisiju? Znam da vam je potrebna žena iz više razloga.
Prvi i osnovni, vama treba pomoć. Pomoć i neka vrsta nege, tako da kažem. Da. Treba vam osoba koja treba da se brine o vama, ali tako? Da. Kako vi provodite ovde vreme? Izlazim napolje, šetam. Prošetate, idete do malina? Da, šetam, idem do maline, vratim se. To odem do ovaca, tamo čujem zvono. Dakle, vama je zvuk orijentir za sve? Da, ja samo na zvuk orijentacija mi je sve. Da li mislite da će se neka žena snaći ovde u poslu? Mislim, da se ne lažemo, selo traži roba. Ima da se radi. Da. Tu maline, životinje, znači, neophodno je da se rano ustaje, da bi se sve to podmirilo, ali tako? Pa ne mora rano da se ustaje, ali to ovi veći ljudi što imaju veće te stoku i to, oni moraju farme i to, a ja ne moram, to mi ne ustajemo rano, mi 7 sati, 8 ne ustajemo pre. Se bavite ovaj kraj poznat jedino, po malinama, ali tako? Izvinite, samo jedino maline, te kad se rade, to plaćam radnike i moram da organizujem sve, ja sve organizujem, ja telefonom sve organizujem i zovem radnike iz Požege mi dolaze, beru, vraćam i taksi, zovem taksi da ih vrati. To je naporno, nije ni malo jednostavno. Pa nije, ali dnevnica je 6.000. Kad treba da se beru maline? Pa može. Možemo sad? Može. Može, eto, nije to. Eto, imate berača za danas. 6.000 dnevnica. 6.000 je dnevnica kod nas. Pa to je dobra lova. Pa. Koliko se to dana bere? 20 dana. Tamo mi toliko i treba. Može. Ja ću ostati ovde kod vas, onda mladu i da vratim, sve ću vam pomognem što treba, idem da berem maline. Nije problem nikakve. Ja ću sad vas da odvedem na mesto gde ćete da se vi susresti sa njom. Da. I tu ćete obaviti jedan razgovor, a za sve što zatreba, ja sam tu, mislim, u malinama. Da. Eto, ajmo sad nas dvoje lagano tamo pod tendu. Dobro. Evo nas, stigli smo na imanje kod našeg domaćina. Kao što vidite, ovde je zaista sve uređeno, sređeno, prelepo, priroda. Ima maline, ima pčele. Pre 2-3 dana je vrcao med, tako da to smo propustile. Ali zato vidit ćete jedan jako prijatan gospodin u pitanju. I ostavite što bolji utisak, razgovarajte s njim. Evo ga naš kandidat. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ja Radojko. Ja Snežana. Snežana, izvolite, sedite pored Radojka, pored Radojka. A, pored Radojka, dobro. Radojko, kao što smo se dogovorili. Da. Što bolji utisak da ostavite, jer ipak 6.000 dnevno nije mala stvar, tako? Da. A berači nam trebaju. Da. Tako, dajte sve od sebe. Pa, Radojko, kako je ovde kod vas? Pa, videli ste priroda. Jeste, videli smo lepo prirode, došli smo kroz šumu. Da. Kroz prašumu, da ne kažem, šalim se, nije. Šta radite vi kad padne sneg? Zime, kako je? Čisti se sneg. Čisti se sneg, jel? Da. Pa kako vi išli? Pa da. Da. Možete da stignete do one prodavnice, tako? Pa ide se s kolima, čisti se sneg, ide se. Aha. Da. Pa kako živite ovde? Šta ima ovde? Šta bi mene tu... Šta bi ja mogla tu da očekujem? Ovde? Da dobijem, da. Pa ovde možda očekuješ da bideš tu sa mnom i malo oko bašte, ali to je vrlo malo neki samo. A šta ima tu bašti? Pa tu malo paradajz, paprika, to luk znači, i to... Ali za vaše potrebe, tako? Osnovne stvari, ma da. A prodajete vaše proizvode? Ne, to samo za nas. A med? Med, pa višak prodamo što ovako. Da. Radojko, da vas pitam, šta ste vi do sada radili u životu? Šta ste završili? Pa ja sam... Jeste se ženili, jeste... Po zanimanju građevinski limar bio. Sad sam u penziji, kad me ovo desilo i... A šta vam se to desilo? Pa vidim ga, ostao sam bez vida, bio pre 2 godine. Bio mi se pojavio šećer, taj očni pritisak imao. Aha,
To od baza. Jeste to regulisali sada? Dva zla, jesam. To je očni pritisak sam regulisao pre po godine. I šećer isto? Da. E, pa dobro. A o, vi se, kažete, niste ženili? Samo nisam ženio. I koliko je to vaše imanje? Pa još 10 hektara. Ali to je sve su pašnjaci i voćnjaci i tako. Ali imate stoku, imate životinje? Ovce. Ovce. I ko čuva ovce? Same se čuvaju. Same se čuvaju? Pa da, nema vukova. Samo otvoriš i pustiš i od... One... Znači, ja ako dođem ovde, mogu samo da otvorim, da. Pustim ovce, eventualno da prošetam, da vidim da, gde su. Da, ih samo propratiš, eto, da ne nam slučaju pašćad nekada ne napanu to. Šta vi očekujete od žene koja bi došla ovde kod vas da živi? Evo, recimo, ja, ako se odlučim da dođem ovde, šta očekujete od mene? Pa očekujem da... Budeš tu sa mnom i da se zajedno živimo, da se slažemo, da ne bude nekih problema. Mislim, to ne volim, odmah u startu kažem da... Ne volite da se svađate, da se raspravljate, to... volite da se dogovorite. Da, da vide sve po dogovoru. Dogovor kuću gradi, jel? Da, da. Ja sam tako tip miran da, znaš, meni treba baš dosta da me iznervira, ali kad iznervira... Ne znam šta da uradi, znači, a kad vas iznervira, onda da. Ste opasni. Da. Je li tako? Pa, na kratko. A, na kratko, dobro. I niste zlopamtili? Ne. A recite vi meni nešto o vama. A šta vas zanima? Ja sam biologiju završila, nisam se udavala, nemam decu, radim u školi. Eto. A u školi radite? Da. Privatni školi. A privatno? Da. A niste se udavali, znači? Nisam. Nikako da se odlučim da se udam, eto, sve nešto. Pa ne znam, možda ću sad i ja da donesem odluku neku. Pa dobro. Na koji način ćete vi meni ostaviti neki dobar utisak? I ne samo meni, nego uopšte ženama. Kako osvajate žene? E, ovo je način da ja osvojim ženu. Med? Da, med. A, i obećavate sladak život kod vas, da, tako? Da. Ajde, ja ću davati. Da uzmem malo meda. Uzmite slobodno. Pa dobro, evo te. Uzmite slobodno i za mene, jer ja sam sladak. Da. Lep, baš mi se sviđa. Prvi utisak, čovjek me stvarno oduševio, s obzirom na to šta mu se desilo, kako se iznenada razboleo. Moj prvi utisak ocena je da je Sneža dobra osoba, komunikativna, da je radna. Ne znam šta da kažem u njemu, ne poznajem ga, ali utisak je da je fin čovek, da je dobar, da je u stvari dobar čovek. Šta znam, mogu da ocenim sad trenutno nekako u prvom cugu, vidjet ćemo. Radojko, vi meni delujete kao stvarno izuzetno emotivan čovek. I verujem da kada vam se desila ta bolest i kada se desilo da ne vidite, da je to vas jako pogodilo. Kako ste vi prevazišli to? Meni se čini da vi sada nemate toliki problem, da ste se malo pomirili sa tim. Kako ste vi to prevazišli i kako vama sad izgleda? Da li su vam se neka druga čula izoštrila ili... Bilo je možda jedno... 3-4 mjeseca malo je bilo nervoze. Bili ste u krizi. Da, bila sam u krizi, ali uz pomoć lekara oni su mi podržali da nemoj da se predaješ, samo idi. Znači lekari su vam pomogli dosta? Da, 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 dosta su mi pomogli i sam su rekli nemoj da se predaješ i ja nisam se predao, išao sam. I imao sam neki elan za taj, ništa drugo, ništa ne fali, vratilo mi se neko čulo drugo. Da li znate kakav je, da li možete da ocenite koji je to predmet kad ga dodirnete? Da, da, to mogu. To. Skoro kao da ga vidite? Da, da. Da li... Drvo, metal, tako to, na primjer, to sve... Razlikujete? Da. A da li... sam se ode u kupatilo, sam se brijem sve, radim I sam. I ne posečete se? Evo, jutro sam se ubrijao. Vidim da niste. A kada nekoga upoznate... Po glasu sve raspoznajem osobe. Znači i čulo sluha vam se izoštrilo? To samo jednom ili dva put čujem to glas i ja posle to sve znam po imenima. Prepoznate tu osobu? Da.
Meni se jako sviđa što vi imate želju da upoznate nove ljude ovako i na ovaj način preko televizije. Pa bio sam uporan, baš sam bio uporan da nisam se predao. Dosađivo sam. E, pa to je baš pozitivno, baš mi se to sviđa. Pa da. Da li bi ja mogla malo da prošetam, da pogledam ovde vaše imanje? Kako? Može, što ne može. Može, o? Da. Dobro. Evo mene sad kad ste ostali sami. Dobro. Kako vam se ona negde ovako čini nakon kratkog razgovora? Pa fina je, kulturna je, emotivna. Ja sam vam rekla da je med vaša karta za osvajanje. Da. Ste me poslušali? Da, da. Svaka vam čast. Ali ono što vas ona nije pitala, pitaću vas ja. Ukoliko vi nekoga uhvatite za ruke, uzmete za lice, da li vi možete da steknete sliku o toj osobi? Pa mogu donekle to, da imam predosećaj neki da... Hoćemo da probamo to sa mnom. Evo ovako, ja vam se nalazim ovde, da probate da vidite kako ja izgledam. Je li plava? Svetla jesam, ali nisam plava. Ali jesam svetla. Da li mislite da ste ostavili dobar utisak na nju? Da. Da li mislite da je to dovoljno da neko odluči da bude sa vama u kontaktu, pošto svi znamo da ne može odmah da se ostane, prosto to negde nije ni normalno, ba, to, tako. Ba, ne može to. Ljudi ne mogu da očekuju. Ali da ostanete u kontaktu i da iz tog nekog poznanstva krene prijateljstvo, a iz prijateljstva da se razvije nešto više. Da. Tako ima utisak. Ima neka škola ovde da je ostavimo, da je zaposlimo, da pešači sat vremena do škole. Ona ipak nastavnica biologije, tamo da izuči sve biljke koje se nalaze na putu do škole. Pa da, da nauči sve šta je. Sve, da se saživi sa prirodom. Biologiju predaje. Da. Kako ste vi sa biologijom? Bio sam dobar, nastavnica mi je bila... I meni je bilo dobro, naučila sam samo šta je ćelija i dosta. Ba da, ja nisam bio na času njenom nikako. E, zato vam je sad došla nastavnica biologije. Joj, to je sudbina. Ali vidite da se ništa... E, to je ono što vam otac tada je lepo rekao. Ni list ne padne slučajno sa grane. Da, da. Ali tako, vidite da nam se sve nešto dešava sa razlogom. Ja se nadam da nemate ništa protiv. Ja ću obaviti jednu ulogu koju biste vi trebali. A to je da se sprovede mlada kroz imanje, ali nekako ja ću da preuzem ulogu domaćina umjesto vas, ako nemate ništa protiv. A kad mi zafali mašte, ja ću da dođem kod vas da vas pitam gde su beše maline da je sprovedem dole da bere, a za džabe. Neka bere. Eto, to, a za džabe. Jednu gajbu i nek bere. Neka bere. Ili može tako? Može. Ajmo da sipamo vodu. Jeste alergični na pčele? Pa nisam. Ajde onda s ove strane, jer tamo se one hrane. Ne, neće ništa. Neće vas one. Ma neće, znaju one mene. Ja sam živala. Dobro. Ajmo sad. Ja smete da uđete kod ćurki? Što da ne? Ajde. Ćurke ne ujedaju. Mogu da me ključnu samo? Samo. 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 E, čekaj da idem ovako. Ovde se otvore. Čekaj, ovako se otvore. Beži. Iš. Neće izaći. Iš tamo. Ajde. Polako, ja ću zatvoriti samo da tu sam. Ajde. Evo je. Pa ostatak ćemo... E, super. Ovo će da okrene. Prsten. Ipak me je kljucnula. E li jeste? Ma ne u prsten. Dobro. Ipak su žedne, baš su žedne. Ali sam vam rekla, čim tako otvaraju usta... Jeste. To je to. E, čekaj ovako da vidim. Evo ga. Ujede me. Ajmo po vodu. Vim se, niste dopali. Meni je prste na nogama gricno. Ne znam da bi kod mene bilo baš tako sređeno. A koliko ste vi pedantni? Koliko
Dajete na značaju košenju trave, pošto znam da imate neki plac, nešto ste mi rekli. I koliko vi sad to spremate, koliko vam treba vremenski da pokosite, ili kosite uopšte travu, kako se snalazite? Ja ne znam da kosim, ali mogu da je skupim i nije mi problem. A kako ne znate kosite, pa kosilica ona, pa gajtanica? Pa dobro, kosilica, pa da, ali bolje kad neko to okosim. Ima ljudi koji to znaju. E, samo da vidim, malo pre su mi bile ovde ovce. Samo ja da ne padnem ovde sa sve kofom. Osvežite se, da se okupamo zajedno. Barem nije vam to strašno, da vam kažem. E sad, da vidim, one su bile ovde. Čujem ih. Čekaj. Eno, gore su, nema šanse da dođemo do njih. Šta ćemo ja, sa vodom? Da je najbolje, daćemo čurkama. Da. One vole iz kofe. Da, a najbolje da mi idemo u maline. Ja tamo ni njega da povedemo tamo. Ajmo. Ajmo. Pa vidim kakve su. Bile su do sada roze. To su lepe. Mnogo su lepe. Bile su roze do sada, ne znam sad. Ne, evo sad su pocrvenile. A da, da. Neću da idem po gajbešcu. Ajde, odoh ja. Pa ti, po gajbecu. E, i ovde, s ove strane su još bolje. Pa, ne žao vidi. Tu ćemo. Kradi očima, znaš kako treba. Pa ne znam, ja neću da kradem, ja pušteno. Pa očima to što kradeš, to je... to je slađe, je li tako? Da, da. Ukradeno. Ali ja mislim, ko bere ovde i jede maline, više ne može ni da jede. Posle mu se dosade. Pa... Ali meni ne. Meni se neće dosaditi sigurno. Lepe su, stvarno su divne maline. Samo ove zrele da berem, je li tako? Samo zrele. Dođeš za mesec dana, bit će kupina tamo. A, koje povrće imate u ove baštici? Krompir, luk. Da, krompir vidim. Šangarepa. Ima i luk, a ja malo probam. Da li berači smeju da probaju maline? Što ne smiju? Dobro, ja sam dve uzela, nisam više. Nemaju one bolje. Nemaju bolje, to divlje. Imaju, ali male bolje imaju. Da, da, da. Tako da nije ništa strašno. Znači, mogla bi? Mogla bi, kako da. A odmah znači da... Odmah imam neke šanse kod vas. Da. Jel imam? Bo da. E, dobro. Jao, Pajo. Pajo, jesi to ti spremio? Pa, moglo bi se reći. Ajde, otvori nešto. I krompir. Da, ima svega. Krompir. Ispod sača, ono što ti voliš. Ono što ja volim. To je ona čuvena posuda koju ja kupujem i nikako da je kupim. Pajo, i tebe ćemo da želimo. Još malo. Još malo. Hoću da sipam. Može, sipajte mu, pitajte ga što voli. Šta da sipam, šta voli. Tamo da čujemo njegov utis. Ukus, da li više voli meso, krompir, šargarepa? Da li krompir, da li meso, šta je? Ja mogu i meso i krompir. Dobro, sad ćemo. I sad, nemoj, pa je ima 20 godina. Da, nemojte mnogo. Neću. On mi je od sinovice. Malo i povrća. Sin, je li tako? Da. I dobar dečko. Dobar, on je otac moj sveštenik, njih ima četvora dece. U, divno, zato je on tako dobar momak. Mene sad zanima da li ste vi lepo proveli današnji dan. I kako ste se proveli, pre nego što prionete sa klopom? Meni je bilo danas baš drago što ste došli prvo. Hvala televiziji Happy. Bilo mi je lepo, mnogo drago mi što ste došli, tako što sam upoznao Snežu i vidjet ćemo šta će biti dalje.
Polako, ne treba žuriti. Meni je bilo drago da sam upoznala čoveka poput vas. I vi toliko imate ljubavi u sebi i toliko imate nežnosti i toliko ste puni entuzijazma i gurate kroz život kao svako normalan, je li tako? Pa šta, mora da se bori. I mora da se bori. Vi ste meni lepo rekli, pa neću ja da ležim, je li tako? Ma ne. I želim da zaista zadržite to u sebi. I ako ne bude Sneža, da bude neka žena koja je zaista dostojna da bude sa vama i koja zaslužuje da bude sa vama, jer ste vi zaista jedan divan čovek, pun ljubavi. A ja sad imam nešto za vas od našeg generalnog sponzora Medele, to je ovaj slatki paket, izvolite, koji dobija svaki naš učesnik. Znam da ne treba da jedete slatko, jer ste toliko slatki da nema potrebe za tim. Nema. Ali, eto, tu je Paja. Paja je danas pomogao dosta. Da, i ima, eto, ima. Ja znam ko će se obradovati najviše. Ima to. A ja sada želim vama i Sneže da uživate u ovom ručku, ali hoćete da vam ja to odložim? Da, ja ću to odložiti ovde, a vas dvoje uživajte u ručku, iako eto, prosto nešto jedan drugom niste rekli, da kažete sada dok još imate vremena, jer posle slede utisci i rastajemo se. Pa nemam ništa više da kažem. Onda uživajte u ručku. I eto, jako mi je lepo bilo danas sa vama. Hvala. Hvala. E, pa Radojko, bilo je zaista divno. Divan ste domaćin. Lepo ste sve ovo spremili. Napravili ste nam jedan divan ugođaj danas. Videli smo sve što nam je bilo lepo. I maline, i trešnje, i ćurke, i ovčice koje su bile malo daleko, pa nismo mogli da im damo vodu. Divan ručak ste nam pripremili. Zaista je sve bilo savršeno. Doviđenja. E pa dobro, hvala vam. Hvala. Evo jedan poklončić za vas. Hvala i vama. Neka vam bude drago. I hvala vam što ste došli. Pa ćemo se čuti. Važi. Ja vas sada pozdravljam. Doviđenja. Doviđenja. Današnji dan sam provela stvarno prijatno i izuzetno lepo. Pa današnji dan bio mnogo lep. Sa Snežom sam družio, pričali smo, sad ćemo da vidimo šta će biti dalje. Pa, Radojko je divan, hrabar čovek, to mi se posebno dopalo, pun života, dobar domaćin i zaista izuzetne utiske imamo o njemu. Mislim da čim radi u prosveti da je to dobra žena i tako. Obišla malo njegovo imanje, družila se sa ćurkicama. Ne znam da li bi baš mogo da se garantuje da li bi ona tu ostala. To sve zavisi do nje, od nje. Hoćete li ostati u kontaktu sa njim? Da, da, sigurno. Ako sam se dopao nekoj dami, gospođi, neka mi se javi na broj telefona 064-41-42-900. Slobodne, javite se. Eto, završio se još jedan prelep dan ovde u Loretu. Mlada nije mogla da donese nikakvu odluku, zato ništa nije ni odabrala. Mi smo zaista proveli jedno kvalitetno vreme i uživali smo kod oba kandidata. Vaše je samo da nazovete broj telefona ispisan dole na ekranu ili možete mene da kontaktirate putem Instagram profila Tara Preda. Pozovite nas, provodadžija će doći do vas, posjetit će vas. Nadam se da ćemo se lepo provesti, da ćemo uspjeti da vam pronađemo partnerku ili partnera za vas. Javite se, vidimo se u vašem mestu. Veliki pozdrav iz Loreta. Prijetno.